Vidiš, te su te... A, dobro. Oči. Te soska. Poslednji. Vrlo, skiz. Jedna sko moram će i... Poći. Super. Za... Ali bez opcije što... Sada ćemo, čekaj se poslednji čekaj. Danas. Hvala najpše gore na MC. Prvo, osna posle dana, on što kiš, 21. U nedelju oblačno kiš. U ponedeljak i utorak oblačno kiš.